Ja ne razumem zašto mene ljudi uvek u poslednjem trenutku ispale. Večeras, znači sa šest osoba sam se dogovorila, lepo večeras idemo na film, na Južni vetar inače, da jedva čekam da mi film čuva, ali sam ne predobar. I u poslednjem trenutku danas, evo meni javi, da inače evo, pogledajte ovu divnu gužvu, fantastično, da, mene danas neki maler uhvatio, nebitno da se vratimo na priču. Ispali me evo već tri osobe, od jutra se očekujem da će i ovi ostali troje da me ispale do večeras. Na kraju ću sama da idem na film sa sve ovom ovdje bubuljicom koju vidite, koja vrišti bukvalno na ekranu. Inače, zašto trenutno imam samo maskaru koju sam pritom pozajmila od mame? Zato što sam prošli vikend, to je ne prošli vikend, sad u sredu, ja mislim, nebitno. Išla sam sa Aleksandrom Monsterom i sa dva druga na žurku Halloween i išla sam kod Aleksandra da njega i mog druga šminkam i ostao mi je neseser tamo i sada ja neću mi da se našminkam, a večeras kad budemo išli na film, jedan lik koji mi se možda malo sviđa bude došao i ja ću izgledati ovako kako izgledam, zato što nemam šminke, šminka je kod Aleksandra. I sad moram da ga zovem, da vidim da li će mi doneti tu šminku prije nego što odemo na film. I eto, kod mene je veselo sada, ako se pitate gdje idemo, idemo kod bake. Ćao Marko, podnesite mi su se video u vlogu 100 godina. Ema, kako si šajila, Denira rekao, ako ti Diro, zovi da bežemo zajedno. Ovdje i tata koji nas vozi, naš dežurni vozač, kako si tata, imao nešto novo kod tebe. Evo, smeje mi se ovdje, vjerojatno se smeje ovoj ovdje bubuljici, nebitno, javljamo se kad stignemo kod bake. I onda vam javljam što se desilo sa mojom facom, inače ni kosu nisam oprala, znači svaka mi čast. Mani što si bram, pam, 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 ona je ubila moje sve, moje srce, moju dušu, ona ubila je. Ona mi je loša navika, jako dan, nikad nisam vidio što ti žena uradi za dan. Lepo ko san, pa neka je kako treba mi sad, a nema je. Uđa neka na kolanje, ali znam je, vas da me tako na mami. Za vreme je krajnje, da se krajnje, bacim sve da mi zapali, oje, oje. Kaže mi da noća sama izlazi, prokleto tlo koji prilazi. Sve je okej njoj, ko da nema ništa s tim, bram, pam, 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 ona je. Ubila moje sve, moje srce, moju dušu. Mala izgleda ko barnika, hvata panika, mega mi ga živio sa drugarima van. Navikla je oči tvoje naivne, pa zvezde su sjajile, plavlje od rajine, plave ko majine. Voli da kukavira nije, voli rolije i radije. Stigli smo u lift, imamo 50 dinara i bleja u liftu, ej! Ima nas 50 u liftu, ne možemo da izađemo. Ćao bako, gdje si? Pogodite ko je stigo kod bake. Mali Marko Nedeljković i Ječma. Sad ćemo gledamo televiziju. Pusti Vučića. Gledaj Vučić! To nije teško. Ja ličimo, ha? Ćao bako! Gde si bako, šta ima bako? To je ono što ja znaju, stuber. 3, 4, sad! Baci kišu para, neću da razgovaram. To je to, tako je bako. Pogledajte šta moja baka drži na polici. Oh my god. Ovo je tata, ovo je Ana. Da, ovo je moj tata, ovo sam ja u prvom razredu, ja mislim. E sada, uporedite mene u prvom razredu i Marka sada. Ne kažem da ličimo, ali bukvalno smo isti, ono, preslikani smo. Ti si, zato ga i volim, volim ga više od Eme, Ema nije iz našeg klana, ne liči na nas. Ja sam... Mi smo lepši, jel tako? Seli smo upravo da jedemo, jel mljackaš Marko, mljackaš tako treba. I baka najbolje kuva na svetu, svaka čast, bako mnogo je ukusno sve. A ja idem sad sve da pojedem, pošto kao što znate ja sam malo prase. I ja! I ja! Ja sam beba prase. Jesen u mom sokaku. Pogledajte vi šta je meni stiglo, znači ja ne mogu da verujem, čokoladne jabuke, da, jabuke, Ana, bravo, jagode, i već sam ih sve pojela, tako da, izvolite, evo, ostavila sam vam ovo. Njami, šalim se. Inače, upravo sam oprala kosu, sad ću da stanem ovdje gdje su mi ovi posterčići, inače ovaj drugi se odlepio ovdje, tako da, nebitno, uglavnom, sada moram da se spremim da sredim ovu moju kosu koju sam sad oprala, da ovu bubuljicu sakrijem nekako, da nagovorim Aleksandra da mi donese sada neseser što se neće desiti. Ali
morat ću da improvizujem da bih ličila na nešto večeras, jer za 3 sata idem u bioskop, oh my god. Pa ja izgledam kao ćelava mačka. Nebitno, uglavnom sad ću se ja fino, lepo srediti, improvizovat ću nešto, pa se mi čujemo. Evo nas ispred Ušća, ovdje je moj drugar, kupili smo karte, opet si je failova. Ovdje je još jedan drugar koji neće s svima, ali sam ga ipak snimila, tako da je džama. Idemo na južni vetar, evo je tu jema, švercujemo zlati kiže. Tako da... Kaže švercujemo. Kaže švercujemo, brati, gled ti viks. Gled one sokovi po džepovima, kaže švercujemo. Pa vidite ovo. Ma opušteno, nemam... Tu sok i nemo. Cijeli blaši soka, znači ne. Strašno. Ja to čekam da počne. Bijom kasnimo već 10 minuta zato što čekamo Ćulum, a tako da javljam se kada dođe Ćulum. Napokon je došao ovaj debil, ajde na sve se da vide proteza u večing. Stvarno, nemoj to da mi radiš. Da, hoću. Zakasnim, kasnimo, 15 minuta kasnimo na film zbog ovog idiota. Znači, strašno, šta si radio? Ništa. Gdje je tvoja devojka nestala? Gdje? Evo je, čao, javi se za vlog. Odlično, evo ga ovo isti. Ćao Mateja, evo. Znači nas šestoro idemo i kasnimo na film, fuck. Drži ovo. Hvala. Tako da, eto, pogledajte, molim vas, koliko je gužva, znači, šta nije u redu? Znači, mi ćemo zakasniti još 15 minuta zato što nam treba toliko da se popnemo do gore. Neverovatno, pogledajte, molim vas. Pržano. Kad sam bio u Ušću, nije bilo ovoliko ljudi, vrati. Evo, ja poznijem put kad sam bio nevon. Najzda, zato što su svi došli da gledaju južni vetar i onda... Ne, bila premijera. Pa bila je, ali sada bukvalno na svakih pola sata puštaju film. Pađimo. Gledajte, molim vas. Gle, i on dva Twixa ovdje. I to ne, oni mali, nego celo pakovanje Twixa. Ste pokrol Lidl, brate. Ne, nije pokrol, nego smo kupili i sad da... Ja si stavio pilot. Ovdje jedan cijel... Imam drugi remix, imam ovo, ne znam gde ću stavio. I to ne znam, gde će to će u kapuljaču, zato što bukvalno ne možemo da uđemo na film sa svim tim. I onda moramo tako, znate, za švercu. Sve smo njemu uvalili, jer ničak. Jer ti prošao tiket, Ako ne prođe, nema nikom ništa, ako prođe svi po sobanina. Držite mu fige. Šta bre, ja sam ti moralna podrška, dobre, meni ćeš jedno 20 soma. 20 soma za nove paljike. Evo, to moja nenoga baz tamo. Znam točno koje ću, one 95-ice, bele. Moje su odlične. Hvala. Ja, vidi, pogledajte, ne rade stepenice, sad moramo da se penjemo. Znači, sad moramo da se penjemo, moram trošiti svoje noge, neverovatno. Taman smo. Da smršam! Inače, znate da sam se ugojila 10 kila? Imala sam 50, sad imam 60. 15. Da se pohvalim. 15. Jaaas! Kako sam ja bolesna. Uči, ja ne znam gdje ću stajati. Znači, alo, oznojila sam se sad dok sam se popela, evo svega mi. Vrlo sam opterećen. Prvo je što mu je vruće, jer je ako me upate, plus 60. Plus 60. Ja jedini ulazim, vi svi idete napolje, ne možete. 60, znači plus 60 stepeni. A ja nosim jakne. Evo što nosi jakne, evo što u jakne nosi tonu stvari. Ako provale, vi idete napolje, daću vam moje, sad kiša, ja ulazim da gledam. Ja i Ema idemo da gledamo. Vrat! Ja i Ema gledamo, čao. Ja, koliko sam cringe, ubit ću se, se sve vrijeme smijem, kako si Matej? Inače, ja njega zovem Njakalo, jeste znali to? Njakalo Njaki. Njakalo, gdje si Njokolo, nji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 n
I ja krenem ovako da ga drugo, kaže, dobra, tam kaže, nemoj da me drugoš, nešto će mi ispasti. Čekaj, pa. Oh, fuck. Oh, fuck. Vidi ga, vidi ga. Ema, evo ti tvic. Ema, čekaj. Kasnimo, evo, zakasnili smo na film. Fantastično, evo, zakasnili. Zakasnili smo, gotovo, kraj. Zakasnili smo. Evo mi sokovi. Da, evo, počeo je film, tako da ništa javljamo. Ja sam u
šoku, film kida. Kako ti se svidio film? Nije loš, nije loš. Može. Ma nemoj ti meni! Može bolje, može bolje. Odličan je, odličan je. Što ti misliš, imaš nešto kada? Jel dobar film, jel dobar film? Jeste, pa hvala Bogu za oko 10 godina da jedan akcijni film izbacimo koji liči na nešto. Eto, ako je on rekao, znači da valja. Da. Vidite koga sam sve srela. Drago mi je da sam vas upišao. O ne, kokice! Hvala mi što ste se slikali. Nije trebalo... Pa gledajte kome je pao tiket, ha? A Vardar smrdi da prošao, Lajcik je pao, jebe mu. Sve mi nešto žao, uf. Mateja, kako si, šta je? Ja džubre, nije tačno, nije tačno što lažiš. Bravo, džubre, ti si džubre. Ja nisam, uopšte. Rekla je da mi ne prođe, džubre. A nisam, ja sam rekla, rekao sam da verujem u tebe ako ćeš mi dati kola. I onda kao znala sam da će pas, znala sam. Sada idem na šišu u grad, ako uspijem da pronađem Aleksandra Little Monster, pošto sam ga izgubila, moram sada ga zovem da vidim gde je, šta radi, da se nađemo i onda idem pravac negde u gradu na Nargilu, pošto sve je trenutno rezervisano, ne znam da ću naći mesta i ovi oko mene krinžuju dok ja snijem vlog, tako da javljam se kasnije da ne bi dobili srčani udar. Ema zna da veže per. Nasmis. Now watch me whip, watch me nanny. Aj dođi vamo, te snimam kako igraš. Znam šta znam da igram, brate, ono je supporter. Isto ja znam. Ajde. Snimi kusur. Pazi kusur. Kad dobiješ kusur, brate, znači ono, u McDonald'su. Nemo i ja ćemo da bijemo, tako je? Da. Bijemo te ako neseš ovu vlog. Ako ne pojedeš cijel Big Mac, dobit ćeš bati. Šta mora da pojede? Cijel Big Mac, ako ne pojede, istarat ću iz kuće. Ne pomoću ja. Hvala, viđenja. Hoćeš? Ne smiju da se snimaju radnici u McDonald'su. Idemo tamo, bezi. Dobro, vidi, nema Mac. Bezi tamo. Ne, idemo napolje. Neću napolje. Napolje mora kupim burrito. Kako je mala hit? Nemoj naća te, brat. Jao. Aći ga zagrizla onako dobrano. Šta je uzela? Triple cheeseburger, brat. Mm-hmm. Pogled koliki je. Ne čuo što ima ovoliki stomak, brat. Neće se pusti, ja imam mamu učitavac. Znam. A neće se učitava, a to čitava. O. Ana, to je loš izgledao. Dobro izgleda, vrata, dosta. Zato znaš da još neće se učita. A tražim. Žmiro sam ti. Ani no oko. Idemo dalje. Kako Ana jede. Majko. Pogledajte na koga sam naletela, na ovog cringe Janka. Ne, šalim se, bona bi Janko. Ko je Vali Baro? Ne ljutio se. Ko je Vali Baro? Ajde, tišina tamo. Zapratite me na Ema Nedeković. Ema! Rajke je malo prije išao do WC-a i pogledajte šta je radio. Kakio je! I nije oprao ruke, bro. A, fuuu!
Zapratite me na Ema Nedeljković. Ema, odjebi. Koga si? Ljudi moji, došao mi je Aleksandar. Ali, imamo jedan mali problemčić. Da, snimam vlog. Pogledajte ovo. Ja sam u šoku. Da, inače... Šta s tobom? Pored ovoga... Snimaj me, i pored ovoga... Aleksandar je upravo izjavio da će kupiti Vapormax. Da, pa ti si mi rekao. To jest Vapormax, što ti ne umeš da izgovoriš. Druga stvar, odreći ću se preko novina, zato što, bukvalno ono, ima dva para. Ja znam da ih ti voliš. Ima, dva para imaš? Ne, jedan par. Što će ti drugi? Sad što hoću, prelepe patike. Ne, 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 ne. Najlepše. To su patike koje su u modi mesec dana i doviđenja. Prošla im je moda. Prošao je gas, Aleksandre. Znači, to nemoj da sam te videla da si uzeo, da ne bi došlo do problema u porodici. Porodičnih problema. Porodični, zato što on je inače meni brat, ako niste znali. Jo. E, i onda će biti porodičnih problema ako on bude uzeo te patike, jer ja zaista to ne mogu da podnesem. A ja ne želim da ne pričam sa svojim porodicom, razumete? Ne mogu sa porodicom da se svađam. Tako da bolje sprečiti nego lečiti. Budeš li uzeo? Vapormax. Sad si mi u ozbiljnom problem stavio. Budeš li uzao Vapormax, ja ću kupiti Puma disk patike. I onda ću... Šta pali Puma disk patike? Šta pali? Šta pali? Šta pali? Ako ćete da se blamiraš u Vapormax, prošlo je, znači, prošlo je vreme, onda ću ja lepo se blamiram u diskarama. Može tako? Može. Može. Idemo Emu da ostavimo tati. I onda idemo u nargilu. Malo da se odmorimo tako, od života. Pa moramo, moramo da se... Moramo, brate, težak nam je život. Jako mi je teško, brate, ne znam, izdržavaš kac? Ja ne mogu, brate, meni je mnogo teško. Meni baš teško, ja baš ono ne mogu nešto... Mnogo mi je teško. Mnogo mi je teško, preteško mi je, brate, umaram se svaki dan, vežbam, treniram, putujem. Znači, da, sutra imamo doručak u Rimu, ručak u Parizu. Kad se leti prvom klasom, sve je blizu. Tako je. Ajmo zeleno. Ubrate, ja moju stomačinu, znači ugojela sam se 10 kila, ne mogu da pomeram u ovoj trbuh. Pišite ju u komentarima. Trbuh, ne mogu da... Da se ugojila mnogo. Znači ugojela sam se, ne mogu da pomeram u ovoj trbuh. Bio mi je brat, ali sad mi je postao sin, jako je naporan, jako težak za izdržavanje. Izvini, mama. Ne mogu, brate, da te čuvam više, znači ostavit ću te negde. Inače, ljudi, pišite nam u komentarima, imam jednu sjajnu ideju za video. Hoćete da ga usvojite? Ne. Brate, ne mogu više te čuvam, znači ne smaraj, ono moram da pitam ljude da usta. Da, mi prespavamo 24 sata ispred KM-a u Knezu, zato što ja čekam Moskinu Holak. Da, ja bih to htela, ali ne može, zato što ja bukvalno idem u školu i ne sam više da izostajem. Izvinite, hoćete da ga usvojite, molim vas, jako je težko za izdržavanje. A ja? Zvijete, hoćete da ga usvojite? Mene? Neće da me usvoji. Neće niko te usvoji. A ne možete, i ti si moja mama. Uraz, naporan si, ne može... Ti si moja mama. Znači, niko neće i da te usvoji. A ti si moja mama. Pa jesam, ali ja ne mogu te čuvam više, ti si jako naporan. Možeš. Svaki dan mek, svaki dan. Ja jedem, ja jedem. Šalim se, on ne jede u meku. Mama, odričem se preko nama. Ja jedem u meku, on sedi i gleda. Čekaj, čekaj, ne znam broj od Blica. Preko novina se odričem majke. Zašto? Pa težak sam je za izdržavanje. Laže, javno iznosi laži o meni, da jedem u meh. Čekaj, izvinite, možete molim vas da ga usvojite? Jako je težak, težak je za izdržavanje. Evo, jel čujete? To je ona, to se ona dere. To se ona. Da li ide u dnevnu bolnicu? Ne. Mislite da bi trebalo da ide? Dobro. A, vaš. Znači, sutra na osnovnoj strani, ja vam šaljem sliku. Molim vas, i broj od kurira ćete mi dati. Znači, na osnovnim stranama svih novina se odriče majke. Doviđenja, hvala. Eto, ako više mi nisi majka. Pa u redu, onda. Hvala ti, moje sine, što si me se tako odrekao. Ne, ja sam to zbog tebe da ti ne budem težak. Prodao si me za sve ove silne nargile, za ove dane u Meku. Za ove dane u butiku, u kafeteriji, u svakom srele, u bioskopu. Nemoj sa mnom da jedeš govno. One bioskope, sve silne koje smo posetili. Posvetila sam ti svu pažnju, majčinsku ljubav ovog sveta. Majko, ti lažiš. I ti si sve to prodao. Prodao si me, odrekao si mi se preko novina, kako možeš? Smiri se, praviš se smoretardina. Prodao si sve! Sve što sam ikada učinila za tebe. Ja ne mogu da verujem.
Izvinite, hoćete da ga usvojite, molim vas. Neće niko da ga usvoji. Sad pitaju Nargila baru. Cijel kapić me gleda. Ja sam tako samohrana majka postala. Htjela sam da mu zavalim jednu šamačinu da se upiša. Onda za stolom. Jedem ti, mater šogavu, klašarska. Pogodite šta, nema mesta. Sad se penjem uzbrdo jedno 200 km da stignemo do drugog Nargila bara. Ajde, sine moj, ti si nas prokunula. Ti si nam bacio u karmu da nema mesta u Nargila baru. Zato što si se odrekao svoje majke rođene, ovo ti se vraća sve za uzvrat, razumeš? Stigli. Da, inače, disclaimer, za ono jutro što sam rekla, da idu dva lika koje mi se sviđa, to jest, sam rekla da idu dva lika, nebitno. Zašto ti upućaš ljude u likove koji ti se sviđaju, bukvalno, hoćeš njima da ispiraš mozak, a dovoljno što mene ispiraš mozak. Dobro, okej, okay. Aleksandar, nećemo sad, pričat ćemo o ovome kad ugasim kameru, dobro, sine moj. Dobro. Ovako, pričala sam kako treba da blame, to jest da idem u bioskop ja, moji drugari i još dva lika koje mi se sviđaju. Ja sam retardirana, nebitno. No, uglavnom, teorija zavere, cringe poruke. Teorija zavere. Njenih buduća. Ne, saslušajte. I oba lika su me ispalili. Na kraju sam samo sa drugovima išla, kao što ste vidjeli. Napravi u bioskop. Napravi se i ovo cringe poruke tvojih budućih. Fuck it. Cringe poruke njenih budućih. Ne, sačekaj, sad ću još nešto da kažem. Još nešto. Ovako, sad kad smo išli, jebote, nisam imala dečka godinu dana. To mi je uhvatila karma zbog ovih cringe poruka bivših što snimam. I sada, bukvalno, mi se sviđaju nekoliko likova u isto vrijeme. I nemojte da me napadate, zato što znam da se i vama isto tako sviđaju po nekoliko osoba u isto vrijeme. I onda prva osoba od njih nekoliko sa kojom ostvarite taj neki onako povezujući kontakt, ako me razumete, s tom osobom se smuvate. E, sad mi slušajte, pošto su me ta dva lika ispalila, nebitno, mi smo sad išli na Nargilu, je li tako, Aleksandri, jeste tako je? I meni se jedan lik koji je samo nama bleo na toj Nargili, da, koji je došao malo pre, malkice mi se sviđa, tako da, ono, eto, odala sam na tajnu. A taj lik koji gleda, nek ostanu u tajnosti, ko je od njih bio? Da, pošto ih je bilo tipa nekoliko, inače on je moj life coach, love whisper guru, tako da njemu sve prepričavam, objašnjam i on zna i on razume moje teške ljubavne probleme. Poenta je da taj lik verovatno ni ne gleda ovaj vlog sada, jer ga boli uvo da gleda, ali mislim da se ja njemu malkice sviđam, ali nisam sigurna. Tako da to je u principu to, mislim da je to što se tiče ovog vloga, a u sljedećem vlogu vam javljam šta se desilo i da li sam uspjela posle godinu danas s mojom slikom koji mi se sviđa. A mi se čujemo onda. Ćao!